I pri kraju vesti jedna zanimljivost. Kako je na tebe uticalo slava posle Zvezda Granda, posle castinga i sve ostalo? Pa znaš šta, ja izgleda da još uvek nisam ni svesna šta me je Zvezda našlo, tako da svi kažu da sam ista koja je pre Zvezda Granda i kad sam se prijavila i kad smo ono iz Subote, joj izvini, joj, moram ja uvek nešto da, strašno, Ele, u subotu, sa tim Izvoli. Eliminacijama. A znači ja vas volim i mnogo vas volim, ali želim vas, znači, da budemo zajedno, da pevamo jednu pesmu zajedno, vašu i moju. Dogovoreno. Ne može? Može, baš pre bi mogu. Inače, eto, kažem, nisam se promenila, nije uticalo to na mene uopšte, samo sam svesna činjenica da mi ipak više nismo, kako da kažem, ne možemo baš da se ponašamo kao pre, ipak sad mediji, novine, moraš da paziš na šta pričaš, kako se ponašaš. U tome jedino razlika. Hvala ti. Molim.